Ja, die Putzelei. Putze. Kaxigloppa. O, tako je. U, meni se stavili baš mnogo ovog bijelog priliva. Prošli put kad sam jela, više bilo smeđeg. Puknuće mi. Neće bila čvrsta palačinkarina, tvrda kako voliš. Jesi snimili ovo, alo? A ne, trebala se kameru lepo da okrenula si se od kamere. Pa nije mi cilj ni da zabavljam. Ajde, ajde da snimimo, da vidimo koliko može ti stane do kraja. Pogledaj. Šta? Ja sam to uradio, jesi Pa ja videla? to neću raditi. Nećeš, ljudi, svi jedan u četvu ako hoćete da vidite koliko Anja... Evo je. Pa to nije baš nešto.